Sedeti u svom dvorištu među raznim biljkama, cvećem, voćem, povrćem pravi je melem za dušu. Ali iza te lepote stoje sati rada, kopanja, zalivanja, prskanja, đubrenja. Onome ko to voli i ima uslova, i to je uživanje i dodatna rekreacija. Međutim, nemaju svi vrt, nego samo terase, betonske prostore, a ima i onih koji vole travu u dvorištu, a cveće u saksijama. Kako možemo urediti prostor sa malo posla, malo bilja, kada imamo puno zelenila? To je veoma lako. Možete bilo koju veliku biljku zasaditi ili gotovo kupiti u velikoj žardinjeriji, odnosno saksiji. One su jako lake za održavanje, a momentalno imate super efekat lepog uređenog kutka za vaše uživanje. Ono što može biti u velikim žardinjerama, što može da živi naravno u velikim saksijama, to su biljke kao što su fotinije, multistem ili klasične, onda masline, zimzelene, magnolije. Znači, to su sve jako atraktivne i lepe biljke koje ne zahtevaju nešto preterano nege, posebno kad se zasade u saksiju. Da bi biljka mogla da živi u saksiji, neophodno je pre svega izabrati, naravno, pravu biljku. Zatim izabrati adekvatan supstrat za sadnju, da bi ona dalje mogla da napreduje u saksijama. Znači, neki kvalitetan, dobar supstrat. I još jedna jako bitna stvar, pre same kupovine, odnosno nabavke takve biljke, je odabir adekvatne velike saksije. U saksiji biljke mogu da žive 3 do 5 godina, naravno, ukoliko odaberemo odgovarajuću veličinu saksije. Za to vreme neophodno ih je, samo uslovno rečeno, prihranjivati par puta tokom vegetacije, znači zatim svakodnevno zalivanje tokom leta. Zavisno od vrste biljke, možete jednu, dva put godišnje orezati ili prosto držati na toj visini koja vam odgovara. Obzirom da su te saksije velike, da li mi možemo u njih saditi neko dodatno cveće? Naravno, možemo izabrati prosto neko cveće, jer ovo što sam vam sve navela, uglavnom nema cvet. I mi u tom slučaju možemo izabrati sezonsko uslovnačeno cveće, to je, na primjer, viola, dan i noć, ciklame, kao što ovde vidite. Znači, sve biljke koje su sezonske, koje nemaju dubok koren, znači koje imaju plita koren. I samim tim, one neće ništa naškoditi osnovnoj biljci koja je velika i lepa, samo mogu da doprinesu koloritu. A što radimo zimi sa tim biljkama? Većina može ostati na polju, a nekima, ukoliko ostaju na polju, neophodno ih je zaštititi. Nekim od prozračnih materijala, tipa agrotekstil, jutane, vrećeg, dosta ljudi imaju male bašte i nemaju toliko prostora da zasade masu nekih raznoraznih biljaka, da prave alpinetume i sl. I zato je najbolje rešenje i najjednostavnije za dalje održavanje i u samom startu za kupovinu odabir biljaka koje su već zasađene u odgovarajuće velike žardinjere, odnosno saksije. Ono što možemo još mi zasaditi u saksije, koja nije toliko velika biljka, ali zna da bude jako interesantan žmun, to je rododendron, na primjer kao ovaj što ovde vidite. On ima tu prelepu boju cveta, cveta sada tokom proleća. Možemo ga zasaditi, ako je u pitanju neka velika žardinjera, između neke dve biljke, sve u zavisnosti od naše kreativnosti. On u principu može rasti što u žardinjeri, što u prirodi, u severnim zemljama kao na primjer Nemačka, kao žbun, zavisno od vrste, do metar, čak i dva. U našim, naravno, uslovima ne može toliko, ali mu je neophodan kiseli supstrat. Još jedna jako lepa biljka koja je sada trenutno u cvetu tokom proleća, drvenasta je, a može da živi u žardinjeri, je kamelija. Imate jako, jako velike, lepe primerke koji mogu izdržati u našim uslovima, ali uz adekvatnu zaštitu tokom zime. To je jako bitno. Koliko je zima blaga, nemate neki problem. Ukoliko u vašoj bašti imate jednu kameliju, jedan rododendron, jednu fotiniju, vi imate zaista bogatu i atraktivnu baštu. To možete da stavite i na 5-6 kvadratnih metara, ne treba vam neka prevelika bašta i neka lepa garnitura za sedenje i eto uživanja tokom celog proleća, leta, pa i dobrog dela jeseni. Da biste sebi, a i biljci, olakšali ovako velike saksije, ne bi trebalo držati pod nastrešnicom. Dobro je da ostavite kišu, a ukoliko su ipak natkrivene, povremeno ih tuširajte.